dragi moji, Kvartet Rošer u emisiji Prva noć sa doktorom Sandrom, odnosno Prva noć sa Zederom. Gledamo se na televiziji Kopernikus, naravno, termini već poznati. Radmila, dobroveče, dobro nam došla. Dobroveče, bolje vas našla. Baš si slatka ovako kad te ja snimam. Hvala. Svaki bi te gledalac poželao za snajku, odnosno majka poželao za snajku. Šta ima novo kod vas? Vi ste kvartet koji onako jako dugo svira, jako dobro svira. I ja sam vas slušao milion puta i hoću milion prvi. Hvala puno. Pa evo, mogu da se pohvalim da prvi nastup Kvarteta Rošer bio u Dubaju. Odlično. Na čuvenom shopping festivalu koji je trajao mesec dana. Imali smo jako zapažene nastupe. Posle toga Nišvil, Somborske muzičke svečanosti sa klasičnom muzikom, Nišvil naravno džez. Ja znam da onaj ko dođe na Nišvil, taj je vrhunski muzičar, zato što sam ja fan tog festivala i znam da ste tamo razvalili. Tako. Reci mi, može li da se živi od muzike koju vi svirate? Ne može. Ne može. Ali mi to radimo iz ljubavi. Tako, tako i treba. Reci mi, Radmila, pošto se ovo zove Prva noć, pamtiš li neku svoju prvu noć? Ne znam, u braku, u Rošeru, na koncertu. Koja je tvoja prva noć onako koju bi izdvojila u odnosu na ostale? Pa izdvojila bih, evo, u Rošeru, naravno, koncert u Sava centru. Dobro. Koji je bio ovako veliki i sa jako lepim programom, sa klasičnom muzikom. Eto, izdvojila bih taj nastup u Sava centru. A naravno, posle toga i veče tango i džez muzike u SKCU. Zatim ponovljen koncert na Kolarcu i mnogobrojne nastupe po Srbiji i turneje, tako da ima dosta toga što bih pamtila. Moram da te pitam, pošto si veoma slatka, publika voli moja slatke i lepe devojke, kako stižeš privatni život da ukomponuješ sa Rošerom? Sve može da se stigne. Može? Može. Jel ti uspevaš? I mora, ja uspevam. Reci mi, nešto studiraš negde, nešto si završila ili samo muzika, muzika i samo muzika? Muzika, muzika i muzika. Ja sam magistar umetnosti, završila sam na Fakultetu muzičke umetnosti kod profesora Dejana Mihajlovića. I sada sam na doktorskim studijama na Fakultetu muzičke umetnosti. Eto, svaka čast. U Beogradu, naravno. Bravo. Reci mi, kakvi su vam planovi za leto i jesen? Planovi za leto... I jesen? I jesen. Za jesen još je u pregovorima, ali, na primjer, veliki nastup na festivalu Mermer i zvuci u Aranđelovcu. U avgustu. Znači, mi vam držimo palčeve. Ja ću te lično zvati u ovu emisiju da dođeš i da doneseš neke svoje privatne fotke i da nam pričaš malo o sebi i o tvom kvartetu. Može, naravno. Ništa, ja vam želim puno sreće i naravno vidimo se u emisiji Prva noć sa dr. Sandrom. Hvala puno, vidimo se, ćao.